Ja sam više u toj njegovoj izjavi prepoznao nešto drugo što se dogodilo, a to je budućnost i studentski centar derbi, jer mislim da je Savić rekao da se plasirao iz druge lige u prvu ligu, ako i na to mislio. Ja ne volim obično kada pričate o takvim stvarima da ne budete konkretni, da ne navedete imena i prezimena, nazive, jer ako to tako radite, onda stvarate prostor za mistifikacije i manipulacije, što se zapravo dogodilo. Jer mnogi, nažalost, u Srbiji i u regionu, a možda malo i šire, pokušavaju neprekidno da žive na sukobu dve boje. Mi imamo crvenu i belu, oni crnu i belu, znači sukobu te crvene i crne boje. Ja ne vidim da je to sport. Mi treba da budemo rivali na terenu, a ne rivali van terena, ne primenjujući nešto što je primenjeno poslednjih godina i da je moja porodica prošla bez ikakve zaštite. Da vam neko na pravdi Boga vređa suprugu, da vam vređa porodicu, da vam pljuje po sinu najodvratnije stvari, kao da nemaju svoje porodice, kao da nemaju svoju decu. A zapravo, kad ih malo bolje izanalizirate, vidite zapravo ko su, šta su. Znate, ovo su vremena da je mnogi nestručni postaju na vrlo neobičan način stručni. Tako da se to događa, nažalost, i u sportu. Sad, ostale stvari što je pričao Savić vezane za menadžere, jednim delom mislim da je, ili dobrim delom mislim da je u pravu, jer menadžeri su zagospodarili košarku. Niti ja, niti bilo koji moj član porodice, a ja imam još tri brata, oni se nisu ni bavili sportom, nikad se nismo bavili menadžerskim poslom. Znači, kada nekoga kritikujete, uvek morate pođete od sebe. A svašta se događalo i svašta se događa kad su menadžeri u pitanju. Evo ovi sad najnoviji prelazni rokovi, mislim da je i reprezentacija Srbije, i tu, ako ništa drugo, i postoji jedan promil uticaja bila izložena velikim pritisima i uznemiravanjima, kad to kaže, mislim, na igrače, da pređu u ovaj ili onaj klub. Ali time treba se bave oni koji sede u Košarkaškom savezu Srbije, koji se, nažalost, nisu oglasili ni do dana današnjeg da objasne zašto se dogodio ogroman neuspeh